50, 25, 70. Ko to 25? Ja sam dao 23. Ona bude prazna, na primjer, ali ove komore kad priču, onda rekao na oglas da stavim. Treba nož. Bolje onaj naš, što mi imamo da. A priđi još dole, priđi. Teško. Ima kao guda. Evo nalazimo se na Drini trenutno, Bratunačku. Biće lagani spust od Rajske plaže i ajmo do Drinjače. Isto kad vodu potroši po grave, tako. A nema, sad je vamo, Drina već. Kaže petorca, nema šanse petorca. Ajde, vestaj se. Nema mati. Imamo dole jedan brzak. Ima neki brzak, vidiš? Ubrzajam da. O, tamo je brzak. Ne, dole vidiš. Ja vidiš da je tu volan za kalanje. Odigne ga gore. A? Vidi se ovako. Područku. To, možeš dobro, možeš. Tu je ovdje, Drina dobra. To je Talasića ovdje. Gas. Je. Stisni je stijela. Evo Rajske plaže. Veliki pozdrav sa Drine, Bratunačke. Neće. To su drinski čarolije. To je zaječarac. Ovo su upecalo. Još je ovo? Kako to? Super je. Ti ovdje neku zajebancu, ja sad davi kod da to. Sreća nema. Idemo, Hrza! Ja skontam, ja. Ja kontam. Sokole sivi, visoko poletiš. Drinski brzaci. Pazi ovo drvo, ljudi. Naša cura uporno se javlja i na bezlo kaše slike stavlja. Ne zna ona šta se sa mnom zbila, sve je kriva, razbija i pila. Aj, nešto za Šumahera. Ovo je ti je gotiva. Star je vas! Jesi! Idemo! Idemo! Opa! Od ove do Drine, Republika Srpska, tako joj je ime. Republika Srpska, Tako joj je ime. 100 grama krvi pije A jebati se. Viš koliko ja sam u čelju dole, pogledaj. Dođi, uj, aj! Daj ga, daj ga. Stipu ga, brate. Ne dajmo, pa jebo u tom popićenom, pa nema ništa. Ajde da ga udari. Ne, što zona bolan vodat po vodi. Tako nema. Gdje za njim. Evo ovi... Slušaj kaj je napisao. Evo ovi... Nestala je davno ljubav naša, ti si sada žena bogataša.
čovjek, normalno da još izlazi. Mirše, da li meni stvarno mirše ili ima dobar mirše. Idemo tako, Zrael. Nekakav tabak, tako je. Srećan si rođene. Ajde! Drino vodo! Idi bliže sudija tamo, sudija. Idi bliže tamo da uskvamo ba. Ako je Drina granica, popit ćemo je. Zumbira. Evo, ko bi rekao da će ovako vruće biti danas. Kakaka cijeta, a? Nemojte malo. A šta čeku radi? Ima i bazen. Evo tamo ima neki stacionara. Ovaj simak bazen. I onaj restoran. Kako je ovo? Drži vino, tebi za ljubav ostavit ću žene, tebi za ljubav odričem se sve. Ljubiš pa zaboraviš, kolijena tebe čini bacio. I dalje će srce kraj tebe da lupa, nek